koliko je razvijena i zašto je važna međuopštinska saradnja. U Srbiji, gde postoje velike razlike među lokalnim samoupravama od stepena razvoja do veličine teritorije, takva praksa donosi mnogo koristi, poboljšava kvalitet života i pojeftinjuje mnoge usluge na lokalu. Međuopštinska saradnja odavno je praksa u Evropskoj uniji koja kroz reformu javne uprave i u toj oblasti podržava Srbiju. U kojim se oblastima opštine i gradovi uvezuju i kakvi su izazovi i iskustva, pogledajte u narednom prilogu. Katastrofalne poplave pre 8 godina za 18 opština u slivu Zapadne Morave bile su nauk. Bez međuopštinske saradnje nema brzog reagovanja u kriznim situacijama. Nema ni para da se proširi rečno korito, poprave nasipi, kupi oprema i obuče ljudi, kaže Dušan Todorović, načelnik odeljenja za poslove odbrane i vanredne situacije u Kruševcu, gradu koji se zbog bržeg reagovanja u slučaju elementarnih nepogoda uključio u međuopštinsku saradnju. Nepogoda koja dolazi sa zapada i pogodi Arilje ili Ivanjicu često dođe i do Kruševca, pa to bude neka, da kažemo, uzročno-posledična veza što se tiče tih stvari, prepoznavanje opasnosti kroz procenu ugroženosti za ceo sliv ili kroz izradu planova zaštite i spasavanja za ceo sliv, imate mogućnosti da neka sredstva ukrupnite, definišete i pojavite se kod međunarodnih donatora ili onih koji mogu da obezbede ta sredstva, jer ste onda interesantni kao sliv koji ima preko 200 km voda, koji ima preko 500.000 stanovnika koji su tu gravitiraju. Državi je stalo da opštine ulaze u partnerstva, jer to uvek rezultira kvalitetnijim uslugama na lokalu, koje građanima štede vreme i novac. Potreban je, kažu u vladi, zajednički motiv, poput onog u slivu Zapadne Morave. U ovom slučaju su to vanredne situacije, ali imamo također i primere dobre prakse gde su se organizovali kako bi organizovali zajednički službu pravobranilaštva, službu lokalnog ombudsmana, službu zoohigijene. Pojedine lokalne samouprave nisu u mogućnosti samostalno da pruže uslugu svojim građanima i privredi i u tom smislu lakše im je kada se udružuju. To je naročito važno kod nekih manjih jedinica lokalne samouprave, ali svakako i kod jedinica lokalne samouprave koje vezuje neka slična tema. Međuopštinska saradnja zahteva pravni okvir koji pojednostavljuje ulazak u partnerstva. Izmenjen je zakon o lokalnoj samoupravi, ali da nije jedini koji bi trebalo da se popravi, ukazuje stalna konferencija gradova i opština, koja je onima koji bi da se udružuju veliki oslonac. Sa jedan pravac je direktna konkretna podrška opštinama, razvijanjem nekih mehanizama i koji mogu pomoći, kao što su uputstva za gde se korak po korak objašnjava kako treba pristupiti međuopštinskoj saradnji u određenoj oblasti. Zatim smo uradili modele sporazuma o međuopštinskoj saradnji u 15 oblasti nadležnosti lokalne samouprave, da im olakšamo da ne moraju sami da dolaze do nekih novih pravnih rešenja, nego da dobiju nešto gotovo i naravno da ga prilagode konkretnim svojim uslovima i okolnostima. Država najavljuje uspostavljanje fonda za međuopštinsku saradnju. Nadamo se da će i u buduće Republika Srbija podsticati međuopštinsku saradnju i to jeste smisao Republike u celoj toj saradnji između jedinica lokalnih samouprava koje, moram da napomenem, teže da se usklade sa Evropom. Ne samo da imamo podršku Evropske unije, već je Evropska unija odličan partner u uspostavljanju reforme javne uprave, a pogotovo u uspostavljanju međuopštinske saradnje u jedinicama lokalne samouprave u Srbiji. U međuopštinskoj saradnji dragocena su iskustva Evropske unije, koja nam u reformi javne uprave finansijski i na svaki drugi način već godinama pomaže.